Bravo svima, ja sam Marko Jankitić, a ovo je Bonatiter. Dobar dan. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Putem snova. Naš današnji gost dokazuje činjenicu da uvek treba svoj san slediti, jer tu ćemo najjače sijati, čak i ako ponekad oko nas spadne mrak. Kad želja vodi, prepreke nas mogu samo ojačati. Danas je sa nama glumac Marko Jankitić. Marko, dobar dan. Dobar dan. Hvala vam što ste danas sa nama. Nema na čemu. Trenutno ste vrlo angažovani na veliku radost publike. Za početak, veoma interesantan film Dara iz Jasenovca, koji će biti prikazan 22. oktobra premijerno. Ja se nadam. Svi se nadamo. Da. Igrate ozloglašenog vođu logora. Mene bi zanimalo za početak, šta je to najinteresantnije ili najčudnije što ste pronašli u psihi vašeg lika? Pa nije vođa, nego to se, to, u Hrvatskoj to kažu zapovjednik. Zapovjednik. Zapovjednik, tako je. Komandant logora, ovaj, nije bio samo to, ovaj bi je na početku i šef ličnog obezbeđenja, rodonačelnika nezavisne države Hrvatske Ante Pavelić, Maks Luburić ili Vjekoslav Maks Luburić. Pa imao sam priliku da se pripremim za tu ulogu, zato što je pre svega velika odgovornost. Mi smo posle 75 godina se odvažili zapravo da napravimo prvi film o Jasenovcu i o stradanju, stravičnom stradanju našeg naroda, među ostalog i naravno još i Roma je dosta tu pobijeno i Jevreja. Tako da je ovaj, posle 75 godina se taj film radi, tako da za početak sam osjećao ovaj veliku odgovornost, naravno. Ali sam imao priliku da iz različitih arhiva i različitih izvora se bavim tim likom, da iz nekih biografija pročitam različite podatke i neke zanimljivosti. Tako da sam ovaj, dosta pomno iz različitih uglova imao prilike da saznam mnoge stvari o tom čovjeku, pa nije sigurno lako interpretirati osobu koja je takav zločinac. Ja mislim da ni to sam nekoliko puta i rekao, da i u najgorim horror filmovima ovaj, ne možemo da vidimo i niti da zamislimo kakvi su koja je količina zla se tamo, koji su to zločini. Pa nije to nije ni mračno, to ja mislim da to Ješno. Normalan čovjek ne bi ovaj, ostao normalan da to vidi. Tako da je sigurno bilo teško kopati po sopstvenom mraku i baviti se tom vrstom u Brazilije, prizivati to osjećanje, tu mržnju, ovaj, a prosto to je glumački zadatak. Tako da je sigurno to bilo nešto što je bilo najizazovnije i najteže. Kada kopamo po svom mraku, svašta možemo tamo da nađemo. Ono što nam je potrebno za tu ulogu ili za taj trenutak, mada možemo uvek naći ono što nam ne treba. Koliko vam je potrebno, konkretno vama, koliko vam je potrebno da potpuno uđete u lik, da potpuno uđete u srž njegove duše, a koliko posle, kada se spuste zavese ili kada se završi poslednja klapa, koliko vam treba da izađete iz njega? Pa niti ulazim, niti izlazim iz lika. To već kad su pozične predstave ovaj, postavljene, vi ste koliko ste osvojili, naravno, u okviru dramskog komada i dramskog predloška, tu osobu koju interpretirate, taj karakter koji tumačite na sceni, zajedno naravno iz odnosa i u odnosu sa svojim partnerima, osim ako nije monodrama, pa sami interpretirate i govorite, obraćate se publici. Tako da ne ulazim, izlazim, to je pitanje, to glumci vole kažu ulazim ili izlazim ili napome lik, to su sve ovaj, neki termini glumački koji nisu bukvalni, ali koji zahtevaju, to zahteva ovaj, pripremu i ulazak u određenu atmosferu ili određenu koncentraciju pred ulogom. Ne možeš baš sa ulice, onako, izezanja da uđeš u zadatak, osim ako nije baš neko statiranje, a ti si previše iskusan glumac, pa da to se retko dešava. Tako da, obično glumac dođe sat i po vremena ranije, uči se u svoj kostim, šminka se, prođe eventualno tekst ako ima dugačke deonice ili ako igra nešto što je u stihu poput Molijera, Šekspira, Voltera ili tako dalje, dođe, napravi koncentraciju, zagreje svoj glas, zagreje svoj glumački aparat, a glumački instrument je telo, tako da. E, onda posle predstave, zavisi od uloge do uloge, od angažmana tvog,
ovaj, glumci obično vole da odu u bife, da sede, da sumiraju utiske i onda kažu tako, izlazim sad iz lika i popiju neko piće. Obično to ovaj, neki alkohol. Mada evo, mlađi glumci sve više i više ovaj, vode računa o sebi, nema baš više ovaj, tog duha koji je nekada bio. Mada je bio dosta, ovaj, ajde da kažem, ostavljao je posledice na glumci. Eto, to tako, tako da sve zavisi od uloge do uloge, od zadatka do zadatka. Imali ste vi par onako vrlo zahtevnih uloga i vrlo primećenih. Kako je stanje sa snimanjem nastavka Ubice mog oca? Ubice mog oca smo trebali da počnemo da snimamo sredinom avgusta, međutim, čitava ova situacija sa koronom nas je primorala da odložimo to za oktobar ili novembar, nisam sigurno. Tako da, ali u svakom slučaju peta sezona se snima, to će se definitivno desiti i ovaj, tome se jako raduje. Inspektor imao baš napornu sezonu. Da, poslednju. Jest. A dobro, to ti glavni likovi, Vuk, kao glavni lik i ja kao doglavna uloga negde, ovaj, uglavnom imamo neke ozbiljne probleme. Pošto dugo sa njim, sa Vukom sarađujete, da li imate još ljudi u svom životu, mislim i na privatnom životu, ko su ti ljudi koje kad vidite prosto nekako vam je sve lakše i mislite da sve možete da uradite? Ko vam daje jednako vetar u leći? Mislite u generalnom životu da, ili, da, ili u poslu? I na kolege, a i na ljudi iz privatnog života. Pa ne oslanjam se previše na niko specijalno. Ima ko me obraduje, ko mi prija, normalno, kao i svakom živom čovjeku. Ovaj, postoji ko mi ne prija. Ovaj, ne oslanjam se previše na to. Ovaj, u poslednje vreme se oslanjam isključivo na sebe. Ne u poslednje, nego ovaj, uglavnom ceo život. Mislim da je to najpametnije. Ali volim i Vuka, volim i neke svoje kolege i radujem se radu sa njima, ima tu puno ljudi, sad kad počeš da nabrajam, sigurno bi nekog izostavio. Da, ne bi bilo fit. Ne. U seriji o Tomi Zdravkoviću, koju već smo videli neke komentare, da ljudi su se malo užalili tako nekih lepih priča o našim velikim umetnicima i bohemima, pre svega. Tumačite divnog Miku Antića, da li ste se obradovali toj ulozi i šta će nam on dati? Kako da nisam, Mika Antić je jedan od mojih omiljenih pesnika i znam puno priča o njemu i to je poezija, kao što rekao, koju mnogo volim. Između ostalog, moj tata se družio sa njim puno i u Novom Sadu i Beogradu i imali su i te neke kafanske noći i volim kratke priče, vikine, Gara Visoka, pa onda Izgubljeni randevu, to su fantastične stvari, tako da ovaj, žao mi što mladi ljudi, ovaj, kad ih pitan ko je Mika Antić, a dosta i starih ne znaju ko je Mika Antić, što je prilično poražavajuće. Mika je i savremen pesnik i lud pesnik, ja to ne, naravno ne u pežorativnom smislu, ali ja to tako volim da kažem, strastven pesnik, snažan, a vrlo pristupačan, njegov jezik mogu da razumeju svi, tako da mi je veliko zadovoljstvo, da baš sam srećan, da mi je Dragan Bjelogrlić i reditelj Lisina, da su mi pružili priliku da tumačim ovaj, takvu jednu veličinu. Kažu da je Mika pesnik, pošto ga počinjemo čitati realno kao vrlo mladi, kao deca, i tada ga vrlo zavolimo, bar naše neke slične generacije, kažu da je pesnik koji u svakoj pesmi ostavio deo svog srca. I da zato ga, kaže, često pamtimo i rado čitamo njegove dela. Jeste, za njega se priča da je u kafani, u njegovim bohemskim danima, da je umeo da na licu mesta izgovori neke stihove koji nikad niko nije zabeležio posle toga i koji su otišli Štefa, tako u eter. Tako je. Tako da je ovaj jedna žestoka osoba, onako, to volim da kažem. I ja volim da interpretiram te, ajde tako da kažem, najizgled grubijane koji su zapravo satkani od duše, koji su ljudi mekog srca. Mekog srca. Dobrog srca, da. Plemenitog srca, još lepše. To je jasno, kažem, nešto ka čemu svi trebamo težiti. Kako je vaša uloga, zapravo vaše profesije glumaca, prosto vršenje uticaja na društvo u kome živimo, između ostalog iz oblasti kulture? Da li ste često svesni koliki vi uticaj imate, recimo, na mlade
kada ste glumac koji je svima, da kažem, mladim generacijama zanimljiv. Da li ste svesni koliki je vaš uticaj na njih i da li je to neka vrsta opterećenja za vas? Zavisi koje, u kojoj ste sferi uticaja. Ja se nešto s oproštenjem, morat ću tako kažem, ne guzim previše po medijima i ne dajem previše intervjua, tako s vremena vreme dam. Neki intervju na Instagramu, ne učim ljude kako treba da se ponašaju, na Facebooku sam uglavnom sa uskom krugu prijatelja, a uticaj koji može da doprinese moj posao je nešto drugo. Pozorište posećuje jako mali broj ljudi, nažalost sve manje i manje mladih ljudi, a sve više one starije publike, odane publike imaju mladih ljudi još uvek, ali sve ih je manje i manje, tako da ne znam koliko mogu baš da odlučim, ima je to postalo očigledno dosadno. Pozorište je opstalo od Aristotela do danas, a da li će opstati, to je pitanje. A film, serija, to je... Trudim se da biram filmove i serije koje imaju neki sadržaj i duhovni i estetski koji prosto mogu sebi da priuštim, govorim, u moralnom i etičkom smislu. Tako da, čini mi se da sve što sam do sad radio je negde preporučljivo za mlade ljude. Eto, to je neka sfera mog uticaja. Ja mogu jedino preko uloge sad da učim ljude kako će da žive i šta će da rade i naravno mojim ponašanjem javnim. U javnosti. Eto, tako je. Ali često vidimo da u novije doba, kao što se rekla, da je sve manje ljudi mlađih ljudi u pozorištu. U vreme ovih društvenih mreža kažu da je mnogo češća reakcija, reagujem na ono što vidim, dakle na ono što je vizualno, a ne obaziram se na svoju reakciju na to. Tako da kažu da uzori zapravo mogu biti isključivo nametnuti kroz isključivo medije i kroz društvene mreže. Pa dobro, to su sve psihološke agencije, prve uticaje zapravo, kako se to kaže, agencije su zapravo modeli ponašanja. Prve modele ponašanja imate u porodici, majke i pre svega od majke, kontakt s majkom, pa sa ocem, pa sa braćom, sestrama, koga već imate, pa onda u obdaništu, pa u osnovnoj školi, dok ne dođete do formiranja svog super ega i ne znam čega sve. Ako se preskoči jedan od tih koraka, onda bude malo zeznuto, što se kaže. Pa jeste, sad je užasno popularno, su popularni reality, neki šum, neki kič, neka jeftina zabava, nešto što je brzo, intenzivno i prolazno, eto, tako nešto, tako ništa. Jedno ništa, tako desi vam se nešto, bude uzbudljivo, ali traje kratko i tako, i gde sam bio, šta sam radio, šta sam vidio, ništa. Eto, to otprilike tako opisuje. Tako da ne znam, ne znam šta da kažem. To instant se često prebacilo apsolutno i na međuljudske odnose, i na emocionalne odnose, na veze, jest. Brakove. Pa jest. Gde, mislim da je malo lakše nekim, malo starim generacijama da održe neke stvari kojima su naučeni. Pa jeste, zanimljivo je, recimo, moj otac, je umro pre godinu i nešto dana, dakle, moji otac i majka su 80. bili zajedno, 82. su u braku, dakle, i opstali su. A danas ljudi jako, jako teško opstaju, se brakovi se rasturaju. Dakle, šta je to što vi nosite kao najvredniji dar što ste naučili svoje porodice? Da se uvažavamo uprkos svim mogućim razlikama i da se volimo. Da se volimo, da je prosto ljubav je jedna tako otrcana kategorija i stalno je spominjemo i jedna floskula koja se toliko govori, a zapravo niko ne zna šta je to. Mislim, zna, svi smo željni, to je egzistencijalna potreba. Svi volimo da smo voljeni, da smo prihvaćeni sa svim manama i vrlinama, naravno. Tako da mi se čini da uprkos svim problemima i svim manama koje smo mi imali međusobno, da nikad nismo jedni drugih odustajali. To je nešto što je krasilo tu porodicu i što je krasilo. Ne odustajanje jedni drugih. Da. Pa ne, zaista je bilo tu ozbiljnih problema i svaka porodica se suočava sa traumama i sa problemima i sa nekim lomovima i to je potpuno normalno i toga se ne treba stideti, ali što bi rekao moj kolega Sylvester Stallone u ulozi Rocky, nije bitno koliko često padaš, bitno da ustaneš. Tako je. Rok je jedan vrlo edukativan. Tako je.
Vi ste odrasli u porodici umetničkoj svakako, koliko je vaš otac imao uticaja na vašu ljubav prema književnosti? Pa imao je, ja sam svi se okolnosti da se kasno počeo čitam, bio sam, što bi rekao, što bi Finn Spete rekao, baraba. Volao sam da bežim sa časova, nisam volao čitam lektire, uvijek sam tako nagovarao neke dobre đake da mi prepričavaju. I onda nisam baš bio ni neki đak u osnovnoj školi, pa sam upisao drvnu prerađivačku školu, što bi u skraćenici DPŠ, smo se mi zezali na Dorčelu, bilo EPŠ, elektroprivredna škola, eventualno poslednja šansa, DPŠ definitivno poslednja šansa, tako su pričali. Međutim, upisao jedan super smer, bio sam prva generacija smer dizajna namještaja Duborez, gde smo imali fantastične predmete, istorije umetnosti, slikanje, crtanje, vajanje, lepo pismo, kaligrafiju, ornamentiku, tako da su... Pošto sam volao sam kupljenje za crtami i u srednjoj školi sam zapravo shvatio da negde na drugoj, trećoj godini da definitivno želim da probam da upišem akademiju dramske umetnosti i bio sam u strašnom deficitu što se tiče literature, nisam dovoljno čitao i onda sam počeo da čitam. Imamo, sticajem okolnosti, na sreću ogromnu biblioteku kućnu. Tako da sam uglavnom sve od te beletristike i klasike, one uspio da nađem u našoj biblioteci. Tako da me otac uputio, ja sam naravno odmah hteo da čitam ona neka teža i komplikovanija književna dela, ali sam brzo odustao, onda me otac uputio. Počeo prvo čitam Hemingwaya, Jack Londona, kratke priče Čehova, koji nisu lako štivo, ali su lakše za čitanje, za trening, za koncentraciju, nisam još uvijek imao onu koncentraciju. Onda posle sam počeo da gutam knjige do danas, tako da danas je to već neki trening. Koje biste izvodili književno delo? Da li ima neko koje je ostavilo uticaj na vas takav da ste želeli da se promenite na bolje? Pa sad, ne mogu da se setim, u svakom trenutku određeno književno delo utiče na određeni način. Ne postoji pravilo, ne postoji neki šablon. Ne postoji neki šablon. Znam samo da sam, recimo, posle nekih... To je sigurno Dostojevski, to je sigurno... Dostojevski je neko ko je na mene, još u ono vreme kada ga nisam baš ni najbolje razumeo, ali nekako je snažno uticao na mene. Sva njegova dela, čini mi se. Pa je, recimo, sećam se jednog nedovršenog njegovog romana koji je retko ko čitao, Njetrška Nezvanova se zove. To je moj nedovršen roman o jednoj devojčici koja pati jer njen otac je bio veliki talent za violinu, a ostao je prosek. To je, recimo, priča o odrastanju i priča o jednom čovjeku koji nije sebe stvario kao umetnik i ostao ogorčen. Tako da, to je, recimo, nešto što može se presekati na moj posao. Ali ima puno knjiga koja sad ne bi specijalno neko izdvajao. Kada govorimo o pozorištu, kako biste opisali tu jedinstvenu energiju koja se desi kada predstava počne, koja se dešava između publike i glumaca? Pa to zavisi da li je dobra predstava i da li su glumci srećni na sceni i da li dobro rade svoj posao. Dešavalo bi se i jedno i drugo, naravno, i da to bude dobro i da ne bude dobro. To pitanje je, predstava se rađa na probama, ali se rodi na premijeri i svaki put se kasnije ponovo nekako rodi. Zašto nijedna predstava, nijedna izvedba nije ista. I vi niste isti, vi nosite sa sobom neke svoje probleme, naravno ostavite probleme ispred publike. Platila kartu, došla je da gleda predstavu i to je neverovatno kako glumci, recimo meni se dešavalo da dođem bolestan, ne može se otkaže predstava, ja igram predstava, kako stanem na scenu, ja ozdravim, kako se završi predstava, ja se opet razbolim. To je neka vrsta obrazilje, isto neka vrsta, kako bi ja to rekao, autosugestivnost i sposobnost. Uglavnom glumci tako, ja se sećam, moj otac koji ima obstrukciju pluća, jedva dođe do pozorišta, presvuče se, ali kada stane na scenu, njemu se vrati glas, njemu se vrati stas, kako izađe sa scene, opet se pogori, onako i ode, to je naravno pred kraj života, ali hoću da kažem da je pozorište za glumca lekovito. Onda kad je lekovito za glumca i kada se glumac dobro osjeća i kada je dobar u tome, onda publika to osjeti, jer ne može publici da bude uzbudljivo ako glumcu nije uzbudljivo. I to je prosto, ta interakcija je
To je, to je kao, ja to upoređujem kao koncert i demo snimak. Super je demo snimak, ti kad, to je kao film, to je kao razlika među filmom i pozorištem. Ti snimaš, ali kad igraš pred publikom, to je, to, ta, ta vrsta satisfakcije duhovne, to je nešto, nešto specijalno. To je stvarno jedan, jedan specijalan osjećaj. Kad ti znaš da, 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 publika, da, se, da publika to doživljava onako kako ti to osjećaš, da to, to je, kaže, ovaj, da se smeje tvojim smehom, da plače tvoju suzu, da, da misli tvoju misao, e, to je stara, stara priča, tako da je to, to je nešto što je specijalno sigurno za nas glumce, osjećanje to. Ta duhovna satisfakcija, kažu, sve više ljudi odlaze negde da bi je dobili. Ja bih iskoristila malo i neke statističke podatke, uklopili su mi se sad sa, sa mojim narednim pitanjem. Duhovna satisfakcija je zapravo vrlo, vrlo teško dostižna u emocionalnim odnosima. A da li je vaše mišljenje da je to zato što se duhovna satisfakcija traži na, na pogrešnim mestima ili mi sami nismo, nismo dovoljno duhovno zreli? Pa, emocionalna zrelost je pitanje isto pravog odrastanja i zdravog odrastanja. Postoje ljudi koji su emotivno nezreli, pa zbog toga možda ne umeju da, da dožive ovaj, neku satisfakciju emotivnu ili duhovnu. Drugo pitanje je i odnosa, da li imate sreće sa tom osobom ili nemate sreće. To, da, li to, da li to sebi možete da priznate? Da, da sam srećan ili sam nesrećan? Pa ja sam uglavnom bio srećan, a onda kad, kad postanem nesrećan, ja se trudim da se, da se raziđem. Bilo to, bio to moj, moj partner u ljubavi ili bio to moj prijatelj ili ako ne funkcioniše, ja prosto... Ovaj... Iskreni ste prema sebi tu? Pa... ima prijateljstava koje traju i dalje, jer smo pristali jedni na druge. Pristali smo jedni na druge. Obično kad ljudi ne pristanu jedni na druge, mi nismo savršeni. I kad ne pristanemo jedni na druge, baš onako kakvi smo, a ne da pokušamo stalno da menjamo jedni druge. Jer mi, aj sad, posebno u zaljubljivanje, mi se zaljubimo, svako se od nas zaljubi nekog. I onda dok smo zaljubljeni, dok taj serotonin, dopamin, taj endorfin, do tih hormoni sreći, zaljubljenosti funkcionišu, mi ne vidimo mane. Međutim, kad to polako prođe, onda ili ostane ljubav, a ne zaljubljenost, znači onda voleti, i onda kad pristanemo, kad počnemo da primećujemo mane i nedostatke koje svi imamo, naravno, prirodno, znači, e onda da li pristanemo na to ili ne pristanemo. Ja sam već dovoljno mator konj, imam 37 godina da, da, sam, da sam to naučio. Da sam to naučio, nisam, nisam naravno, nisam ja mator čovjek, ja sam mlad čovjek, ali ja hoću da kažem da, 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 da imam dovoljno godina da mogu da shvatim da to tako funkcioniše. Dešavalo se da to nisam znao. Mislio sam da to drugačije funkcioniše, ali evo, čini mi se da sad, da. Ali učite. Da, pa eto, mislim da je to, da je u pitanju to, mislim da je, da, da u pitanju to, da pristaremo na, na, na ono, u paketu, mislim, sve to, ovaj, deo naše, da li, naše ličnosti. Da li vam se čini, ili, kada biste vi analizirali, malo generalnije je ovo pitanje, kada biste analizirali šta je to čega biste više voljeli da vidite kod mladih žena, a šta je to šta biste više voljeli da vidite kod mladih muškaraca? Pričamo o tome, recimo, kada ljudi žele da ostaju zdravu porodicu. Ja ne volim da učim ljude kako treba da se ponašaju, kako treba da žive. Mislim, ne bih čak mogao čak ništa novo da kažem. Prostakluk, nevaspitanje, bahatost, to je sve ono što se meni ne dopada, što se pretpostavljam ne dopada ni vama, niti bilo kom drugom. A sad ja učim ljude kako će da žive i kako, šta bi ja želeo da vidim. To mi je malo i neumesno. Ali, ja mislim da je porodica nešto što je zapostavljeno. Porodica je nešto što je zapostavljeno i to sad ne govorim onom, isključivo onom patrijarhalnom smislu, znaš kao sad, mama, tata, nego generalno porodica i ljudi više nisu bliski, ljudi se otuđuju brzo, ljudi ne vode računa jedni drugima. Eto to, mislim da je generalno, ne bi izdvajao ni žene ni muškarci, mislim da je to ulog. Muškarci i žene su ravnopravni, treba da budu ravnopravni, egal da ostanu. Prosto mislim da je porodica kategorija koja je jako zapostavljena u našem društvu i nešto što je krasilo naš narod i narode na ovim prostorima je upravo to, porodica. Čini mi se da je sve više i više rastvorenih porodica. Jeste.
sama porodica kao institucija pomalo zaista gubi na značaju. Da. Koji je vaš životni moto? Kako je vaša filozofija života? Kako ga vi shvatate? Moj životni moto je da nemam neki naročiti životni moto. Ja nemam životni moto. Nekako se trudim da... Živite dan, trudim svaki se... dan? Pa ne, trudim se da ja sebi volim da postavim ciljeve, naravno. Postavim neke ciljeve, trudim se da budem svrsishodan, da postavim sebi neke ciljeve i neke zadatke koje želim da rešim i da ispunim neke te zadatke ciljeve, a onda sebi postavljam neke nove ciljeve. Možda bi to bio neki moto. Da, čovjek ima neku vrstu, kako bih rekao, stremljenje ka nečemu, da nešto obavi. Evo sad mi je želja da napravim jednu kuću, pa onda ima svašta nešto, ali eto, to su lepi ciljevi. Da li kada sebi postavljate ciljeve, da li vam to služi kao neka vrsta odmora? Da li kroz to možda eto, tako i odmarate, koristite maštu i punite baterije? Vrlo moguće, prvi put sad razmišljam o tome. Ja u principu ne volim odmor da ležim, volim naravno, kad se mnogo premorim pa snimam 3 meseca, pa putujem, pa igram i predstavim i probe, pa onda volim 2 dana da odmorim. Ali sad da mi to bude odmor, recimo odšlam na odmor nedelju, 2 dana, da bi to, ja volim aktivan odmor. Volim da pičim svuda, volim da budem aktivan, tako da verovatno jeste, i to jeste neka vrsta, što bi rekli, odmaranje ganglije i neko duhovno odmaranje. Volim da odem u naš zavičaj, na imanje, u selo Tomaševo, to je na severu Crne Gore, gde naš otac nama ostavio prelepu kuću i neke brvnare, i to je jedno veliko imanje sa voćnjakom, da ima puno lešnika, da ima puno... Da je napravio jedan amfiteatar, kameni mali, gde je to pozorište na otvorenom. E onda ja sad, pošto smo, ja i moj brat i moja sestra to nasledili, moja majka, jeli? E onda sad mi maštamo tamo šta je. Svaki godine se tu nešto pravilo novo, nešto se gradilo, nešto i tako. Moj otac nikad nije volio da dovrši do kraja, nego uvek tako leti kad mi dođemo, 2-3 meseca tu provedemo, pa spustimo se do mora, odemo do Bigrasa i gore i na Bjelasicu i vano, ali to nam je baza, ajde, tako da kažem, u Crnoj Gori. I onda se uvek nešto gradilo, da li se gradio neki zid ili se gradila šindra za ognjište, gde se peče rakija, gde se peče jagnje ili ne znam šta već sedi, ili se gradio amfiteatar, ili se gradila jedna brvnara, ili se radila brvnarica de alat, jer tako uvek se nešto gradi, pravilo, ili se renovira, pa i uvek tako maštamo nešto, kako ćemo ovo da napravimo, eto tako ja volim da, to mi je nešto što me... Volim da me takve stvari preokupiraju. Znači, to će vam biti, to vam je već sada, ali već će vam biti neka oaza mira gde uvek rado volite da se sklonite. Pa je, da pobegnete, ali i da, i da razvijete nove ideje tamo. Jeste, ja mislim da čovjek je dobro kad ima nešto što je opipljivo, da je napravio nešto, neko se bolje osjeća, i mislim da se ljudi oko njega bolje osjećaju. Kako ne? Izbor partnera u našem životu, realno, u mnogo čemu utiče na naš život. Da li mislite da muškarac i žena kada stvaraju porodicu, da li je obavezno da li se više razumeju ako se bave istim profesijama, ili je dovoljno samo da se maksimalno podržavaju? Zavisi od osobe do osobe. Sve je individualno pitanje. Moj otac i moja majka su se bavili istim poslom, imali su puno razumevanja. Ima ljudi koji se bave istim poslom pa nemaju puno razumevanja. A ima ljudi koji se bave različitim poslom, pa opet nemaju razumevanje za svoje posao. Ima koji imaju različite poslove, pa se super razume. Tako da sve zavisi od čovjeka. Ja mislim da je samo pitanje podrške, naravno. Podrške i pitanje sistema vrednosti. Postoje muškarci koji ne vole da im žena radi. Ja imam neke prijateljice i koleginice koje su se razvele, jer njihovi muževi nisu voli da one rade, na primjer. Da se bave glumom ili da rade kao neka direktorka u firmi, ili da rade kao sekretarica, ili da budu kafe kuvarica, šta god, nisu voljeli da žena radi. Postoje muškarci koji se raduju tome da žena malo ode od kuće, pa da se užele i da bude zadovoljna, i da se osjeća ona svrsishodno i da bude srećna. I to je isto pitanje poverenja, i to je isto pitanje odgoja, kaj bi rekli braća Hrvati. Koliko je zapravo uloga žene bitna u porodici? Mislim na naredne generacije, mislim na to kakva je žena, u čemu se sve to ogleda? Ja sam imao sreću da odrastam sa 3 žene,
to su početili moja mama i moja sestra koja su bile devojčice, pa sad odrasle u prelepe, samostalne, mlade žene. Tako da sam odrastao uz žene i to je za mene bio veliki plus. I moja majka je bila ogroman i veliki oslonac i mom ocu i svima nama, kao što je i moj otac. Tako da, mislim da su žene onako jedan ozbiljan dopak, naravno. Govorim o primjeru moje majke, a moja majka je bila stvarno i ostala dorski stup naše porodice. Onako, mislim da je... Ja sam mu govorio, tata je krov, a mama je stup, nekako tako mi je to ličilo. Tata nas nekako ovako, a mama jako, drži. Jako zanimljivo, jako zanimljivo sračeno. Da. Pa ne znam, to je to, prosto mislim da je naravno da je uloga žene u porodici jako važna. Sve pitanje kako se ljudi sporazumeju i kako se dogovore. A bitno je da se dogovore. I da nema varanja. Ne govorim o varanju u smislu nego da nema varanja, kako smo se nešto dogovorili, da poštujemo te principe. Ali da umemo i da oprostimo. Eto, sve je tako nešto gore dole. Da li su za vas vernost i odanost iste ili različite stvari? Pa nije, ja nisam neko ko... Ja mislim da ljudi upadaju u strašnu hipokriziju kad tako jako lako osuđuju ljude kad naprave prevare. Malo mi zaboravljamo da vidimo sebe. Znaš, jako smo strogi kad neko to uradi, a ne umemo da budemo strogi prema sebi. I tako u svemu, čini mi se. Moramo malo da počnemo od sebe. I onda tako upadnemo u hipokrizu, budemo licemeri malo, a malo više. Što je rekao Hrist, nek paci kamen na Magdalenu, onaj ko nikad nije grešio. To je jedna od poznatih rečenica iz Novog Zaveta, ali da nispane da sam sad neki religiozni vernik, ali to pamtim. Ali, prosto mislim da je užasno bitno i katarzično i lepo je kada čovjek uspe da oprosti, jako teško, jako boli, jako čovjek izneveren na razne načine, ne govori samo o toj vrsti prevare, nego bilo kako, jako je to teško i nije to lako podneti sigurno i mi smo i sujetni i gordi tu negde, ali je velika radost i oslobađajuće, čini mi se, i može biti katarzično ako naučimo da opraštamo, da pređemo preko stvari i na kraju krajeva onda s pravom možemo da tražimo i da očekujemo da i nama neko nešto oprosti. Tako da mislim da ni jedan brak, ni jedan odnos ne može bez toga. Svi dugotrajni ti brakovi su, čini mi se, i opstali baš zbog toga što smo pravili kompromise ili opraštali i tako dalje, tako dalje. I iskreno porazmisliti možda i o uzroku određenog događaja i stvari, mislim da dobro, svakako uzroku, to pomaže opraštaju. Naravno, sve je podložno analizi, nešto je podložno i introspekciji i analizi, i naravno, ali kad oprostiš, onda nema puj pike ne važe ako si oprostio. Onda nemoj da posle da se vraćaš. Si mi oprostio si. Nemoj sad da me mučiš ceo život, da me podsećaš na to. Pa jeste, pa to postoje ljudi kao, evo, oprostio sam, da ću držati sad kod taoca u tom odnosu. Čekaj, prijatelj, ako si mi oprostio, onda si mi oprostio. Ako mi nisi oprostio, onda mi nisi oprostio. Onda krivica ostaje. Da. Kako provodite svoje slobodno vreme? Rekli smo aktivan odmor, ali zanimaju me neki vaši hobi. Da li se bavite duborezom ponekad, da li imate vremena? Ja kad imam vremena, ja bih obožavao, ali ja nemam vremena da se bavim tim. A volio bi, to je, duborez je fantastična stvar. Ja sam svašta pravio, sam ikone raspeća, stolice, stolove, ramove za ogledala, za slike, za komode. Svašta sam pravio, naravno ti godinu dana, prema što sam upisao akademiju, jer sam imao pauzu, ništa nisam, nijedan fakultet nisam upisao, kad sam završio srednju školu, pošto nisam iz prvog puta uspio da upišem glumu, nego tek iz trećeg puta. Onda sam godinu dana pauzirao, onda sam radio u solarskoj radionici mog strica, Buce, i onda sam tamo, Imali ste vremena, dobro zanat da naučite? Pa ne, ja sam zanat učio u mojoj školi. Dobro, mislim, praktično. U školi, da, ali ovde sam imao, da, ozbiljnu praksu. Jako da sam sa njim, se tu družio i na Ludskoj, i to je plemenit jedan zanat, užasno plemenit zanat, Drvo je plemenit materijal, imam kući preko 70 veta, ali evo već 15 godina, sigurno više,
kad sam upisao akademiju, znači 2003. Znači to je već 17 godina nisam ništa radio. Da, ali mislim da me to čeka u jednom trenutku. Svakako, to su sve stvari koje će vam trebati na imanju. Ne samo na imanju, možda i ovde otvorim neku malo stolarsku radnju i nazovem je Džepeto. Recimo Džepeto. Ali samo da radim ekskluzivne poručbine. Da, da. Samo kad ima vremena. Za kraj, možete li nam reći koji su vaši dalji planovi i gde ćemo sve imati prilike da vas gledamo? Pa, na redovnom repertoaru pozorišta mog, Jugoslovensko-dramskog pozorišta, igram u 8 različitih naslova. Sad je pitanje kako će, šta će, kako će pozorišta početi i pod kojim okolnostima. Mi sad čekamo to. Čekamo premijeru filma Dara iz Jasenovca. Da li još nešto sam snimio? Međuvremeno još nešto sam snimio, ali sad ne mogu da se sjetim šta sam. Treba da snimim Ubice mog oca, petu sezonu. Snimamo Crnu svadbu Nemanje Čiprnić, to je za RTS. Snimamo seriju Tomi, film Tomi Zdravkoviću. Posle toga očekujem me verovatno snimanje serije 3 muškarca i tetka sa sekom, što je sitcom. Eto, to su u najvećim stvari, ako ja se nadam nešto u pozorištu, kad se oslobodim malo ovih snimanja, to bi bilo od toga to. Sjajno. Hvala vam puno na današnjem gostovanju. Nadamo se da su naši gledalci uživali. Želimo vam puno uspeha i sreće u svim vašim daljim planovima, a mi ćemo biti tu pa da to sve i propratimo. Hvala vama. Hvala. Hvala vam što ste danas bili sa nama. Ovo je bio Marko Jankitić, sjajni glumac pred kojim je tek sjajna karijera. Do sledeće emisije hodajte stazama uspeha i neka bar jedan vaš korak bude inspiracija nekome. Doviđenja. Pozdrav Humana Ona i Hona TV.